ponoviti neko pitanje na srpskom, pošto je srpsku televiziju. Znači, 24 sata, 4 meča si igrao, 2 medicinska time-outa. U kakvom je stanju povreda i koliko misliš da ćeš biti spreman sutra za meč? Pa, uveren sam da ću biti spreman. Radim sve da to bude tako. Ovo nije prvi put da mi se dešava situacija sa laktom. Imao sam ranije tu neku, kažem, mini povredicu koju vučem nekoliko godina. Ponekad je intenzitet bola jači, ponekad slabiji. Ove nedelje je malo više muči nego što je to obično slučaj. Ali sa tretmanom koji dobijem od svog fizioterapeuta i od fizioterapeuta ATP-a sam sposoban da igram kao što je to bio slučaj danas i verujem da će tako biti i sutra. Pa, odlično. Definitivno da sam presrećan što sam ušao u još jedno finale, iako sam igrao dosta finala u svom životu. Ipak ovo je jedan od najvećih turnira koje imamo u sportu pored Grand Slamova, tako da ne treba uzimati ništa zdravo za gotovo. Cenim svaki uspeh i svaki meč dobijen. I trudit ću se da sutra pružim svoj maksimum. Znam da sutra trebam da odigram najbolji meč na turniru ukoliko želim da imam priliku da osvojim trofej i sa takvim stavom ću izaći na teren. Hvala.